Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove poklonilo je svom gradu tradicionalni uskršnji koncert ispleten i ukrašen najlepšim zvucima, najlepšim igrama i najlepšim nošnjama skoro svakog kutka Srbije. Bilo je to jedno i počasovno putovanje kroz predivno kulturno nasleđe. Kao i svake godine, nakon našeg godišnjeg tradicionalnog koncerta, počele su pripreme za vaskršnji, odnosno uskršnji koncert. Kao i svake godine, klinci su veoma uzbuđeni i motivisani i ja zajedno sa njima, jedva čekam da zaigram. Što se tiče samih priprema, nije bilo teško, zato što smo nekako svi posle ove korone i pauze veoma motivisani i jedva čekamo da nastupimo i svaki koncert nam veoma znači. U petak smo organizovali tradicionalno i farbanje jaja, tako da smo se i tu družili. Uskrs je jedan od najradosnijih praznika i mi volimo da ga obeležimo svi zajedno. Mi smo ovdje stvarno svi kao jedna porodica i volimo svi da se družimo, ljudi dolaze na nas gledaju i stvarno se dugo pripremamo za ovo. Ovaj koncert je povodom Vaskrsa, pa je velika čast da igramo u to ime, a već sam se polako i navikao na publiku, ali ovako sad došlo je, vidim da će doći baš dosta ljudi, tako da tu je malo trema. Na sceni pozorišne sale u Staroj Pazovi bilo je preko 200 učesnika, a nastupile su mlađa i starija dečija grupa, pripremni i prvi ansambl, pevačke grupe, solisti, narodni orkestar, kao i mlađi i stariji veterani. Čitava ova godina je u znaku obeležavanja pola veka postojanja društva. Mi ćemo krajem juna uz tradicionalne vidovinske susrete organizovati i koncert, gala koncert, ukoliko vreme dozvoli na trgu za sve građane Stare Pazove, tako da će to biti baš onako gala. Uskršnji koncerti dugogodišnja su tradicija ovog društva koju će oni, kako kažu, nastaviti da neguju i u godinama koje dolaze.